Veliki pozdrav svima, u današnjem klipu želim da vam pokažem kako EFT može da vam pomogne kod otvaranja vaših čakri. Dosta vas mi je pisalo i pitalo me kako EFT može tu da pomogne. Odgovor je može i to veoma jednostavno i efikasno. Naravno, čakre trebate da shvatite kao jednostavno sistem, energetski sistem koji je koncipiran tako da imamo 7 tačaka, znači imamo 7 čakri koje funkcionišu kao jednostavno jedan sklop, kao jedna zajednica. Ono što je veoma bitno je da kada neke čakre nisu baš potpunosti otvorene, jednostavno protok energije nije dobar kroz njih, to se manifestuje i mi to vidimo, da li jednostavno osjećamo, da li naše telo pati, da li naš um ili možda pak okolina. Bitno je da postoje dosta načina da vi otvorite vaše čakre i da jednostavno energija normalno funkcioniše, kruži, prolazi kroz vaše telo. Da li će to biti pomoću joge, pošto praktikujem jogu i znam da mi je dosta joga pomogla u tome, možete naravno i pomoću ishrane to srediti, možete i pomoću razne terapije bojama i ostalo. Postoje dosta ljudi, ne bih previše dužio sada o čakrama, zato što postoje dosta ljudi koji su kompetentni u svemu tome od mene. Ja samo želim da vam pokažem ovaj jednostavan metod koji vam pomaže da to brzo uradite i efikasno. Sada ću ja u klipu izgovarati, na primjer, otvaram sve čakre. Vi sada možete imenovati, na primjer, da li ćete reći srčanu čakru ili neku drugu, nije ni bitno. Moj vam je savjet da jednostavno pogledate video onoliko puta i za svaku čakru pojedinačno. Znači, možete malo pročitati, uvijek kažem da treba da se istražuje, da se jednostavno pročita, nauči nešto novo. Jednostavno istražite, vidite i prepoznat ćete po simptomima koja možda vaša čakra nije, ajde tako kažem, u najbolju funkciji. Tako da se vratite u ovaj video i onda gde ja budem izgovarao otvaram sve čakre, vi jednostavno izgovorite, na primjer, otvaram srčanu čakru. Tako da jednostavno možete da kombinujete i da malo slušate ovaj video, to jest slušate audio, ali menjate koncept. Tako da neću previše da dužim, krećemo, naravno prihvatite puno odgovornost za sve što nam se dešava u životu i krećemo sa tapkanjem. Biram da otvorim čakre. I biram da potpuno i duboko volim, cenim i poštujem sebe. Biram da otvorim svoje čakre. I biram da volim i poštujem sebe. Biram da otvorim čakre. Biram da otpustim sve što možda blokira. I zatvaram moje čakre. Biram da moja energija kruži slobodno i teče slobodno kroz moje telo. Biram da otvorim svoje čakre. I biram da duboko i potpuno volim, cenim i prihvatam sebe. I svakog drugog koje je možda doprineo da ja imam probleme sa nekom od svojih čakri. Sada eliminišem svu tugu iz svog tela. I sve njene korene i neke najdublje razloge koji su duboko u meni. Za to neko zatvaranje čakri koje je prisutno kod mene. Biram da otpustim svo odbijanje i svu tugu, bes i sve korene, najdublje razloge toga. I biram da otvorim čakre. Biram da otpustim sav strah i sve njegove korene i neke najdublje razloge zbog kojih je on bio prisutan i zatvarao moje čakre. Eliminišem svu sramotu koju sam osjećao i sve razloge koji su bili duboko u meni i sve što blokira otvaranje mojih čakri. Eliminišem svu sramotu i krivicu koju nosim u sebi i sve korene toga koji su možda doprineli da se moje čakre zatvore.
eliminišem sve preostale strahove i sve korene i neke najdublje razloge koji su unutar mene, koji su zatvarali moje čakre. Eliminišem nisko gledanje na sebe i sve korene i najdublje razloge toga što je zatvaralo moje čakre i nije dozvoljavalo da energija normalno teče. Dozvoljavam svim čakrama da se otvore. Dozvoljavam energiji da prolazi kroz moje telo, umom, duhom i telom. Udahnite duboko. Kao što sam rekao, ponavljajte ovo i samo možete da menjate, znači, ime čakre za koju želite da radite tapkanje. Ponavljati koliko god vama prija, kada god vama prija, moj savjet je uvek odmah po ustajanju i pred spavanjem. I želim vam sve najbolje, vidimo se u nekom od narednih klipova. Veliki pozdrav!